Dan. Dobar dan. Dobrodošli na Pirotski vaš. Bolje vas našao. Odakle dolazite? Iz Niša. Iz Niša. Ima dosta Nišlija koji dolaze. Pa ima, ali ja sam rođen iz Bonačka Banja. Pa. A, tradicija je da se dolazi na Pirotski vaš. Da. Jeste bili ranije? Bio sam ranije dok je bilo gore. Sad sam prvi put ovde. Strepili smo prošli vam kako će biti s obzirom da je prvi put. Ali zaista je bilo dobro. Pa dobro, priču mi ovi prijatelji koji su bili. Došao sam i ja sad. Šta ćete raditi? Pa imam svaku mešovitu robu. Kako prolazi to, kako je? Pa sad ne znam ovde. Ovde ne, ovde niste bio? Nisam bio, sad vidjet ćemo. Jesu uslovi dobri? Pa dobro, ja sad kajem prvi put dolazim, ne znam, vidjet ćemo kako će biti. Cena zakupna? Ne znam još, nisam došao, nisam mi rekao. Dobro, šta očekujete? Pa očekujem dobru zaradu, dobar provod i to je. A šta imate od te mešovite robe? Da svratimo, da kupimo. Pa imam nešto dvojne opreme, cipele i tako dalje.